Pa još od petog razreda, kada sam tek krenula da učim francuski jezik, jako sam ga zavoljela i nekako postao mi omiljeni predmet veoma brzo. I nije bila teška odluka kada sam saznala da bilingualno ljenje u gimnaziji postoji. Nije bilo teško da se zapravo i odlučim za ovaj smer. Jako je lepo, jako je zanimljivo. Mislim da je učenje interesantnije prosto kada učimo na dva jezika i nekako radim ono što volim već od prvog razreda srednje škole i to je nekako veoma bitno za mene. Ja se nadam da ću i u budućnosti i da ću nastaviti kroz život zapravo da se bavim francuskim jezikom i da pričam francuski jezik i možda nekada, nadam se, i da živim tamo.